se nova poslastičarnica, kupite najbolje poslastičarnice u gradu. Dobar dan, želim pomoć. Sladoled. Da, koji materijali su manji? U redu. Ne taj, ona je u rozičini. I lijepo. Hvala. Koliko to košta? Samo da pogledam. Aha, to je 300. Izvolite. Hvala. Hvala vama. Doviđenja. Hoću. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja želim da kupim mlijeko za moju manju devojčicu. U redu. Ja želim onaj ogroman sladoled. U redu. I ja želim onu Sardinu. Da. To nije vino. Sardinu. U redu. To je to? Da, jedino ako hoćeš tortu ili da ti pravim. Hoću tortu. I tortu. U redu. Odmah se stiže. Koliko to košta? Sad ću da pogledam. 1000. Evo, izvolite. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Idete da opet? Hoću. Hoću na test. Dobar dan. Dobar dan. Ja želim jednu sardinu. Naravno. Želim piticu. U redu. I želim jedan sladoled. Odmah stiže. To. Jedan milkshake. U redu. To je sve 500 dinara. Izvolite. Hvala. U redu, doviđenja. Doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Šta želite? Ja želim jabuke, naravno, piticu, naravno, i želim jedan ogroman sladoled. Još nešto? Jedan milkshake, naravno, stiže. 600 dinara. Izvolite. To je to. Doviđenja. Doviđenja. Kakav naporan dan. Nadam se. Skoro sve sam prodala. Ali evo, stiže nova isporuka. Hvala vam. Doviđenja. Doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Ja želim jedan ogroman sladoled, naravno. Želim jednu sardinu za moju drugaricu, naravno. Želim mali sladoled i tortu. U redu, to je to. Da. 650 treba. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja opet. Hoću. Dobar dan. Dobar dan. Šta želite? Ništa, samo želim da kažem da kraj epizode. U redu. Ćao, vidimo se. To bi bilo to za epizodu. Lajkite video, komentarišite, pretplatite se mi kanal. I ovaj video sa mojom drugaricom, zato ovaj video neću nikad da izbrišem. Niti ostale videe. I mislim da vam se sviđa ova epizoda. Pa room tour rekla sam kad će da izađe sutra, tako da vidimo se. Ćao. Ćao! Vaša poslastičarnica je najbolja. Znam, hvala.